Veoma sam zadovoljan zbog činjenice što je sve transparentno, svaki dinar državne pomoći i podrške je jasno i nedvosmisleno upisan i svako može da proveri koliko je država uložila, koliko su donatori dali. Kao što rekoh, od 305 rešenja, 80 za izgradnju novih kuća, 87 smo dali u novcu, svih 218 biće ili su gotove ili će biti uskoro gotove. Tako da mi smo svoj posao u najvećem delu uradili. Ovde nam ostaje u Krupnju jedan problem koji nema veze sa poplavama, koji ima veze sa klizištima u dva naselja, koje gledamo kako da rešimo. Prvo, stručni ljudi, dakle eksperti, moraju da provere kako i na koji način to rešenje. Naprimer, to je problem i sa druge strane, jer ljudima kad kažete da tu ne može da se živi, onda oni ne žele da se ruši ili sklanja objekat, nego žele da ostane i to, da dođe još nešto, onda tu sa zakonom imamo problema, ali naći ćemo rešenje u svakom slučaju. Još nekoliko lokalnih puteva treba da rešimo, ali smo sve glavne pravce pokrili, rekao bih, i ovo prema Loznici što gradimo, i Telekom i Elektroprivreda Srbije su mnogo toga učinili da ljudima život olakšaju, tako da veoma sam zadovoljan i kao što vidite, važno je da se ljudima razgovarate, da čujete njihove primedbe. Zadovoljan sam jer sam video 17 porodica veoma srećnih ovde danas, još 10 kuća gradi Evropska unija koja će u najkraćem mogućem roku biti gotove ovde u Krupnju.